Bila bi, poštovani gledaoci, prava urednička greška kada u vrhu informativnih emisija ne bih i dalje uvrstili teme koje već više od dve sedmice zaokupljaju pažnju celokupne javnosti – oporavak od katastrofalnih poplava. Juče je ozvaničen prestanak vanredne situacije ovde u opštini Ub, što ne znači da su prestale i potrebe za sanacijom i obnovom. Biće teško i proceniteljima i vlastima, ali ipak je najteže onima koji su se našli na udaru vodene stihije. O slučaju Milenije Mijatović iz Sovljaka, koja je dva dana i dve noći bila zarobljena u kući koju je urušila voda, govorili smo u programu televizije 3M. Preneli smo i da su specijalne jedinice više puta pokušavale da je spasu, da ih je ona dozivala, da se od huka vode nisu čuli, ali da je volja i hrabrost mladih junaka na jednoj strani i snaga volje vremešne Milenije da se popenje na šporet i čeka spasioce na drugoj učinili čudo. Milenija je na sreću živa, urušenog zdravlja i puna straha nas je dočekala u dvorištu svoje ćerke Biljane, gde je privremeno smeštena, jer je od njene kuće ostala samo gomila zemlje, šuta i polomljenog crepa. Bilo je opasno. U noć došla voda, u noć. Jeste spavali? Pa bila legla, posle voda stigla, ja nisam više spavala, već sam bila stalno u kući. Šta je voda prvo ugrozila? Ležaj gde ste bili, ostalo pokućstvo? Pa sve je ovdje zgoro, ono, palo i... Znači prvo se urušila kuća, pa tek onda? Ja prvo pali zidovi i odozgor pada, ja samo gledam šta će biti sa mnom i gotovo. Ako osta, osta, ako ne osta, ništa. Šta ću, morala sam da se spasem koliko mogu i ovo. Da li je šporet bio topao? Nije, nisam ja, ništa to, sve je bilo ladno, nisam ni, ja sam bila u ladnome, nisam mogla da izdržim. Da li ste se sećali u tim momentima porodice, razmišljali kako da se izbavite? Pa razmišljala sam da će doći kogodi, pa šta ću ja. Koga ste prvo pomislili? Pa pomisla da će doći kogo da me izbavi odavde. Milenija, bilo je nekoliko pokušaja. Specijalci su dolazili, međutim, voda je bila previsoka, do kuće teško doći. Vi ste njih videli, je li tako? Pa videla sam ja njih. Ali nisu mogli oni da doći, nisu voda čuli kako je bilo. Došli su prvi put, posle drugi put da su došli. Onda su me izbavili. Svi smo strahovali da niste preživeli, jer sve je govorilo i ukazivalo na to. Međutim, na sreću vi ste se izborili. Kakva je bila noć? Kakva je bila teška noć. Ono odozgor, samo gledaš kako, da ne padne ono odozgor. Ako padne ono, ja ne bi ni ostala. Već je držala malo ona strana jedna te sam ostala. Nema ništa nude, nema ništa. Vidit ćete kad biznete otišli kako. Bila sam ja dole bosa, sišla ono voda do pola nogu. Ja posle nisam ni obuvala, bila nako i izdržala sam, sedila i eto. Kako ste reagovali kad su mladi momci došli do vas? Pa kako sam, ja nisam mogla da oni su došli i pomakla malo ono i oni ušli vamo i uzeli me i izbavili me tamo. Ali voda je bila jaka kad su me izneli, opet sam malo jednu nogu malo, te smo se opet noge izmokrili i išli tamo i zašli na asfalt. Što je najvažnije, život ste spasili, zahvaljujući njima, a i vašoj upornosti. Da li bi voljeli da sretnete te mlade ljude koji su došli da se žrtvuju za vas? Pa voljela bi, tako. Pa nek imaju sve što su me spasili, neki i spase neko i neka budu kako treba i sve. Trebalo bi uskoro da se vratite u vašu kuću. Kako mislite i razmišljate da nastavite? Pa da bude malo bolje ako može
i da se zahvalim vama svima. Sam se nakupila sraote i misli i ovo. I nisam mislila da ću da ostanem i kako bude ja. Mm-hmm. Jeste se setili vaše dece, unučića? Pa jesam, sad ću. Ne ste živi i zdravi i zahvaljujem vama svima i njima i vama. Da budete u... I da se to nikom ne dogodi. Ja, da ne se ne dogodi nikome. Da bude kako treba. Sve životne priče ljudi koji su se hvatali u koštac sa vodom liče jedna na drugu. Milenija je ostala bez krova nad glavom, a mlađani Aca i njegova majka Savka bez plastenika i tek pristiglog povrća za pijac. Ovo je samo jedna od mnogih sličnih priča. Ako može, poštovani gledaoci, rečima i slikom da se dočara ono šta je uradila i kakve su posljedice od poplave, mi ćemo pokušati najpre slikom, ona je verodostojnija, jer svaka reč koju budemo izgovorili nema onu težinu i nije pravi opis situacije na terenu. Ovako izgledaju plastenici. Nije to i Savka. Savka, tužno je, evo, niste uspeli sve da podignete, plastenici stoje... Po zemlji. Mogu da vam kažem da je ovo tužno i žalostno. Ovo je teško što ja pričam, nemam snagu. Zahvalno samo predsjedniku Uba Glišiću. I našem ovom predsjedniku koji je za Sovljak Perišiću, koji nam je dočarao flašu vode i hrane. Jer ovo je katastrofa, sad udarila možda u 100 i neka godina da je poplovila cijelu Jugoslaviju. A mene plovi svake četvrte godine. Ja nisam 2010. godine dobila flašu vode. Je ušla u obe kuće voda, sigurno je 2 metra. Sve mi je poplovila, sve mi je uništila. Šta da vam kažem? Nemam ipak, ni snag. Ipak ovo su vaši izvori prihoda. To, ja od ovog živim, ja nemam ni primanja, sin mi nije zapošljen, plate nemam, ovo mi je sve. Ja ne znam kako da preživim, kako da prezimim. Dažbine moraju da se plate, kredit imam, poreza, struja, sve se to traži, ja ne znam od čega to da platim. Kako planirate sve ovo da podignete? Pretpostavljam da ovi plastenici moraju dobiti ponovo neku konstrukciju. Jel planirate da obnovite? Moram. Ja sam premorana, ali snage nemam. Nas dvoje samo što radimo ovo. Muž mi je umro 2010. A nas dvoje ja moram da iskupim ljude. Ljudi neću džabe da radu, moram da im platim. Da bi ja ovo uradila, ali ja nemam sučima. Zahvalnost opet, neko će valja smilovat se da dođe da mi pomogne. Ljudi me pomažu. Znači vi ne odustajete od proizvodnje povrća? Ne, nemam od čega da živim, ja ovo moram podići. Ja sam dala, uzajmila sam i dala sam 50.000 za seme Zorici koja radi na Umu, nju možda poznaju. Ja moram. Podmorani smo. I šta sad u ovom drugom krugu sad može da uspe? Opet tikvu, opet idemo papriku, to mi je, drugo nema mi opet izbora, i kupus i etak. Kažemo mi, koji možda i ne bavimo se proizvodnjom, poljoprivreda je fabrika pod vedrim nebom. Vi to osjećate mnogo ja, više? Mnogo. Ja osjećam mnogo, jer mene vata to, ali ovo mi je sad podeslo. Jeli, ti tamnave što su udarale pre ove tamnave, nešto i ostane. I nekako i preživiš i tamo. Ja ne mogu kasti ono što nije. A ovo sad nije ostalo, znači ništa. Ja nemam ništa. Da li ste nekad planirali da osigurate vaše povrtnjake? Nemam mi moći to. Nas dvoje nemamo to moći. Mi smo tanjeg stanja. Svesno idete u rizik? Svesno u rizik. Nemam slučaj. Ja bi to rado osigurala i moje kuću, da imam gdje da živim i bašte od čega živim, jer ovo je meni firma, ovo je meni sve. Pratite Dnevnik televizije 3M 3. juna. Komandant štaba za vanredne situacije Branislav Sarić i danas najavljuje između ostalog ovo nedeljnu dezinsekciju i deratizaciju, jer najezda insekata i glodara je skoro neizdrživa. Nastavili smo sa prioritetnim aktivnostima. U najugroženijem području to je Liso polje i deo Brgova, zaseo Kolubara, 14 domaćinstava uz reku Kolubaru i tu vršimo trenutno dezinfekciju stambenih i ekonomskih objekata. Vrše dve ekipe zavoda iz Valjeva, dve iz Sombora i naša Upska. Dezinfekciju bunara nastavila je francuska ekipa. Pored dezinfekcije u Liso polju
pripadnici KJP Đunis koji su radili sa Dancima i Francuzima, jedna ekipa sa dve pumpe i dva agregata nastavila je dezinfekciju bunara u selu Sovljak, zaseok Tamnava. U toku dana ekipa Sombora završava svoj boravak u našoj opštini i ona se sutra vraća. Nastavit ćemo dezinfekciju pojedinačno, samo po prijavama građana, jer smatramo da je dezinfekcija stambenih i objekata u ugroženom području od ovih 11 sela i naseljenog mesta u 90% slučajeva završena. Pojedinačne slučajeve rešavat ćemo i u narednom periodu. Ono što je aktualno za naše gledalce, to je da u četvrtak 5. juna u periodu od 18 do 22 časa vršit će se dezinsekcija. Prskanje protiv komaraca obavit će preduzeće Visan iz Beograda, iz vazduha kombinovano i sa zemlje. Prioritet su ugrožena područja, naseljeno mesto Ub i naselja duž dolina reke Tamnave i Uba, naročito ovih 11 sela gde je produženo trajala vanredna situacija. Zbog pojave glodara, a i zbog sprečavanja sprovođenja protiv epidemijskih mera na teritoriju opštine 9.6. u ponedeljak na druge trojice vršit će se deratizacija. Izvršit će Zavod za biocide iz Beograda, a kontrolu će vršiti naša ekološka inspekcija ili inspekcija služba nadležna za zaštitu životne sredine. To su dve jako bitne mere u sprečavanju, ukidanju karikavog ralikovog lanca da bi sprečili pojavu epidemije na teritoriji naše opštine. Sa tim merama mislim da zatvaramo lanac svih preduzetih protivepidemijskih mera i sa daljom nastavka dezinfekcije u svakom pojedinačnom domaćinstvu i svakom ko je ugrožen, mi sprečavamo da dođe do elementarne pojave bilo kakve epidemije na teritoriji opštine, obzirom da i dalje vršimo kontrolisano snabdevanje pitkom vodom za piće preko cisterni, flaširani u svih 37 naselja na teritoriji naše opštine. Tek danas smo dobili prve rezultate od zavoda, pored Upskog vodovoda, da je Pambukovački vodovod u redu voda za piće i da su u redu pet dubinski bušotine. To su bušotine preko 80 metara dubine. Narod se interesuje, evo, iz Tulara za stublo, izvor, gde druga analiza nije za piće bakteriološke, još ima ešerihije. I voda u tom izvoru nije za piće. Narod misli da je svaki izvor dobra voda, nije. Znači, izvor u Tularima i izvor u Čučugama nisu bezbedni za piće. Mi ne savjetujemo građanima da još tu vodu koriste, nego isključivo iz cisterni i flaširanu koju dobijaju kod nas. Ono tumačenje što je stiglo i što su pitali građani telefonski i vas medije, za stoku je voda dozvoljena iz tih izvora, ali za ljude nije. A to je tumačenje inspekcija i mi i zavoda, zavod je glavni koji daje i mi ne možemo drugačije i štaba dati tumačenje. Pored mera dezinfekcije nastavljeno je snabdevanje vodom za piće, nešto smo intenzivirali pošto imamo veće zalihe flaširane vode, sad smo dozvolili naseljima i većim selima da umesto 1,5 do 2 tone koriste 3 do 4 tone flaširane vode, da bi građane zbog sad će raste temperature snabdeli dovoljnim količinama pitke vode. Građane u selima Crvena Jabuka, Lisopolje, Brgule, Sovljak, Brezovica i tako, danas smo snabdeli sa fiksnim cisternama ili stacionarnim cisternama. Crvena Jabuka je dobila 4, Lisopolje 2, Brgule 1, Sovljak Tamnava 1, Brezovica 1 i tako 1. Ove cisterne postavljaju se na raskrsnicama i služe da građani uzimaju vode za vršenje pranja i čišćenja svojih prostorija. Znači, cisterne su dezinfikovane, može ta voda i da se pije, mi ih snabdevamo pitkom vodom, ali ona služi da bi u ovih 6 sela povećali pranje i čišćenje i tu dezinfekciju doveli do perfekcije, ako tako mogu da kažem. To je najaktuelnija stvar iz ove oblasti. Nastavit ćemo da u narednom periodu i dalje u svim selima gde je bila poplava bar postavimo jednu stacionarnu cisternu da bi imali dovoljne količine vode za tehničku upotrebu. Sušilice, koje su sad najveća potražnja i hit, očekuje se 50 komada koje je trebalo naš opštinski štab od republičkog štaba. Komandant štaba i predsednik opštine tražio je lično od premijera donaciju od Nemačke 20 do 30 tih sušilica i Crveni krst je trebalo oko 100 sušilica. Mi je da očekujemo danas da ćemo dobiti određen broj, preko Đunisa će se deliti mesnim zajednicama preko predsednika saveta mesnih zajednica.
munje pumpe. Za sada što su nam ostavili Danci i Francuzi, očekujemo 50 koje smo trebali od sektora za vanredne situacije, bit će podeljene u 12 ugroženih sela, svakom selu po dve, pa će građani sami izbacivati vodu iz svojih bunara da bi ubrzali proces dezinfekcije bunara, jer ove dve ekipe Đunisa i dve ekipe Francuske ne mogu veliki broj, svega dnevno završavaju 15 do 20 bunara. Ipak brojka od 4500 je ogromna brojka, a svi bunari se moraju isprazniti i mora se staviti sredstvo za dezinfekciju. Dezinfekcije još ima u Đunisu i ona se deli. Smanjili smo količinu za bunare, nemoj građani da mešaju, davali smo za stambene i ekonomske objekte 5 litara, za bunare dajemo litar i po do 2. Uskoro ćemo smanjiti na litar da bi imalo svako domaćinstvo da dobije potreban broj. Danas je smanjen broj cisterni, vojska je povukla dve, tako da građane snabdevaju 3 cisterne za najugroženije pravce. Prvi je pravac Lisopolje, Brgule i Šarbane, jedna cisterna, drugi pravac je Crvena jabuka, Milovica, Lučanik i treća cisterna je Sovljak, Takovo, Crvena jabuka. Nastavili smo sa izbacivanjem smeća i sa redovnom čišćenjem kanalizacije na Ubu, što radi somborska ekipa jako dobro i ona danas završava produvljavanje. Ona je u prethodnih 7 dana uspela da pročisti i produva 130 km naše kanalizacije. Danas smo uradili prioritetne aktivnosti na rekama drugog reda, zašto je nadležna opština. Dobili smo i nešto goriva i od sutra ćemo krenuti polako kanale i reke da zatrpamo na onim mestima gde su prosečeni i na onim mestima gde su oštećenja. To će izvršavati naša direkcija. Svako poplavljeno domaćinstvo ima pravo na 2 uzorka kontrole vode od strane zavoda koje ne plaća. Treći uzorak plaća. Znači 2 uzorka su besplatne i mi ćemo to odraditi. Domaćinstva koja nisu evidentirana u opštinskoj komisiji da su poplavljene, a traže da im se pregleda voda, štab će dati nalog, zavod će uzeti uzorak, ali to domaćinstvo plaća tržišnu cenu 2300 dinara. Beležimo jedno saopštenje kompanije Dunav osiguranje. Pored više vrsta pomoći za postradale od katastrofalnih poplava, uvela je još jedan vid povoljnosti za sve građane opštine Ub, Valjevo, Obrenovac, Lajkovac i Koceljeva, koji pored obaveznog osiguranja od autoodgovornosti urade bilo koji vid dodatnog osiguranja, daje besplatan tehnički pregled vozila. Svim klijentima izdaju i poklon karticu za besplatno prevoz vozila koje nije u voznom stanju. Ova mera nema vremensko ograničenje. Za sve informacije zainteresovani mogu da se obrate tehničkom pregledu Dunav auta u produžetku Mlekare, ovde u Ubu, i na telefon 411-892, kao i ekspozituru kompanije Dunav osiguranja preko puta Upske pošte na telefon 411-309. Stigli smo u dnevniku televizije 3M do vremenske prognoze. Danas je u Tamnavi bio sunčan i znatno topli dan u odnosu na juče. Najviše izmerena dnevna temperatura je bila 20 stepeni Celzijusa. Sutra još toplije, znači 25 prognoziranih stepeni. Sa vama su bili Živko Stefanović i Milica Marković. Hvala na gledanju. Do sutra u isto vreme.